Ok, Knopa, pomozi mi. Koji kupac će da uzmem? Ovo je cool, poruči ga. Ok, a kako ti se ovaj sviđa? Zašto je tako otvoren? Knopa, kako to misliš? Da bi tem bio bolji, ne razumeš ništa. Ok, naruči dva, ovaj i ovaj. A za mene ovaj žuti, naruči, naruči. Ok, naručujem. U, Dijana, tražile smo te. Zelena je mnogo besna. Da, rekla da si ti flertovala sa Dimom dok i nje nije bilo. Dijana, ako te Smile vidi u ovom kupaćem, šokirat će se. Ne, Knopa, svidjet će mu se. Devojke, šta? Inače, dok Zelene nije bilo, Dima je trčao za mnom i uvlačio mi se. Tako joj recite. Ne, Dijana, reci joj ti sama. Da, jako je ljuta. Vrište po cijeloj školi. Gde je ta Dijana? Gde je Dijana? Devojke, molim vas, prestanite. Slušajte, da li želite da naručite kupaće? Našla sam tako cool. Želimo, pokaži nam. Dijana, Dima je ovde. Dijana, reci mi kako si flertovala sa Dimom dok mene nije bilo. Čuješ li to? To je gladni slon koji traži da se nahrani. A ovo je lav sa povređenom šapom. Spašavam životinje svaki dan i potrebna mi je vaša pomoć. Vratimo ove životinje u vrhunsku formu i izgradimo domove za svaku od njih. Preuzmite našu igricu sada, naši prijatelji životinje vas čekaju. Dijana, evo Zelene. O, Zelena, ćao, dobrodošla. Inače, ja nisam flertovala sa Dimom, imam svog Smajla. Nisi flertovala, Dima telefon. Evo ti, Dima ima strofu posvećenu Dijani na telefonu. Ja sam u šoku, Dima stoji kao da ima vodu u ustima. Dijana, on je flertovao s tobom. Dima, zašto stojiš i ćutiš? Možda treba da priznaš Zelenoj, ha? Šta on meni mora da prizna? To da si flertovala s njim? Dima, da li je Dijana flertovala s tobom? Pa da, desilo se jednom. Šta? Pa Dima, ti to pričaš. Znaš šta, Dima, posle ovoga neću ti reći ni čao više. Vau, boji se da prizna Zelenoj. Samo Zelena zna Dimu, a Dima, da ga Zelena ne bi udarila, počeo je da laže. Dijana! Dima, ućuti. Znaš šta, Dijana, savjetujem te da ne ideš blizu Dime, jer ako te vidim da samo dišeš pored njega, bit ćeš gotova. Dijana, odgovori joj. Ovo je zaista previše. Znaš šta, Zelena, savjet i ljubav. Ne treba mi tvoj Dima, dosta mi je da ponavljam to. Naravno, Dijana, da ti ne treba. A kada ja nisam ovde, ti se zalepiš za njega. To je sve, Dima. Idemo još jednom, Dijana. Kako me iznervirala. Dijana, pričaš previše lepo sa Zelenom. Da sam ja ti... Znate, devojke, ja zaista ne razumem Zelenu. Zašto je ona ljubomorna na Dimu i mene? On je bivši momak. Devojke, razumite Zelenu. Njoj se Dima baš jako sviđa. Ako joj se sviđa Dima, zašto stalno dolazi do Dijane? On je flertovao sa njom. Znate šta, devojke, mislim da ovo sa Dimom i Zelenom neće prestati dok se ne udam za Smajlija. Dijana, previše rano. Pa nije, zašto da ne? Ukratko, Ajs, uskoro imam rođendan. I mi želimo da ti budeš konobar na Raljinom rođendanu. Devojke, koga, ali ja vas neću služiti ni vaše goste. Ajs, zašto si tako kategoričan? I ti si pozvan s Nastijom. Da, postavit ćemo sto za decu i dve stolice. Sedat ćete odvojeno. Devojke, hvala vam na pozivnici, polaskan sam, ali Nastija, nećemo doći na vašu žurku. Šta je taj, skubiš puno? Čula sam nešto o velikoj napojnici, a niko ne ostavlja napojnicu. Ljalja, idemo da nađemo drugu konobara. Ne treba mi vaša napojnica, moja plata je normalna, iako bih volao veću. Momci, šta želite da naručite? Pa, mir. Mir dok Julija nije u školi. Ajs, dva milkshake-a. Okej, dva milkshake-a, svaka čast na pomirenju. Nema potrebe za svađanjem oko Julije u mom kafiću. Što naručite brezat giparu? Ajs, donesi brownie za moju kraljicu. Kralju, tako te volim. Ti si tako velikodušan. Brownie? Slušajte, ljudi, ne možete igrati tako u javnosti. Imate tako slatka osjećanja. Ajs, mi nemamo slatka osjećanja. Mi imamo pravu ljubav. Da, moj kralju. Da, moja kraljice. Zašto su tako dugo ovde? Ne brini, sve je u redu tamo. Samo da Dijana nije udarila Zelenu. Dijana nije udarila Zelenu. O, Zelena, ćao. Pa ljudi, pobeda. Uradila sam ovo Dijani 1, 2, 3 puta, dadima. Da, Zelena, sredila si Dijanu. Pa šta si joj rekla? Kako je Dijana reagovala? Došla sam im u slačionicu, naletila sam na nju. Ona je stala, šokirala se, ćutila kao riba. Zelena, ali niko te nije ni video. Zašto si naletala na Dijanu i onda ne znam šta se desilo? Kostija, ne moraš da znaš. Kako nije potrebno? Neka svi znaju. Flertovala je sa Dimom dok mene nije bilo. A, Dijana je flertovala sa Dimom. Nisam znao to. Kostija, desilo se. Samo ti nisam rekao. Ajde da uzmemo latte, Zelena. Kostija, ajmo u kafić. Ne znam. Kostija, zašto mene zoveš? Okej, idemo. Jel Dijana je flertovala sa Dimom stvarno? Da, pa jeste. Devojke, sada brzo završavamo test i preskačemo posljednje časove. Idemo našim momcima. Devojke, nisu naši i dalje. Ali bit će naši.
Devik je moj onaj riđi sa pegicama, svidao mi se mnogo. I meni se taj dečko svideo. Devojke, pustite ih da izaberu ko se kome sviđa. Ne, devojke, riđi rumeni je samo moj. O, ćao, žabe. Žabe, imamo skoro rođendan i pozvane ste. Uzmite svoje pozivnice. Zaista, pacovi, pozvane smo. Šta je ušlo u vas? Zašto to? A šta bi to moglo da znači? Slušajte, prihvatate li pozivnice ili ne? Moja ruka je već slaba. Devojke, dođite na moj rođendan. Biće zaista mnogo lepih momaka. Već imamo lepe momke. Hvala, ali ne treba. Ovo je neka nameštaljka. Okej, doći ću. Stella! Pa, nikad nema puno momaka. I to nije sve, Stella. Plesat ćeš na Ljaljinom rođendanu. Daću ti rozo plavi kostim. Da li shvataš kakav ples moraš izvesti? U smislu, nisam razumjela još detalje. Plesat ćeš ples zečica. I ne zaboravi slogan, ljalja je najbolja, ljalju čeka uspeh. Ne, pacovi, ja sam žaba, ja neću vikati takve slogane. Slušajte, žabe, da li želite nevolju? Brzo dođite na rođendan i plešite navijački ples sa sloganom ljalja je najbolja, ljalju čeka uspeh. Pozivnice. Hajde da treniramo, momci, reći ću treneru da spavate na treningu. Pa dobro, momci, ja ću reći treneru sve, je li vam jasno, zato što spavate. Smile, ćao. Zelena me je uhvatila, zato što misli da sam flertovala sa Dimom, užas. Ona je ljubomora na Dijanu i njega. Dijana, čini mi se da te Smile ne čuje, a ni Max isto. Tomo, šta je s njima? Toliko od kapitena Dima, drema na treningu. Devojke, oni su igrali komp celu noć, sada neće da treniraju i spavaju. Smile, ćao. Max. Smile! Ukratko, znaš, Smile, razmislila sam i moramo da objavimo našu veritbu, tako da nijedna devojka ne može reći da sam flertovala sa njenim momkom. Jel se slažeš, jeli? Šta misliš o tome? Max, Max, Dijana, su li oni glupi? Max, ja sam Mary, tvoja devojka, probudi se. Beskorisno. Devojke, probudite svoje košarkaše, treba da treniramo. Nas je, zar ne vidiš? Smile spava. Smile, Smile, šta misliš o veritbi? Smile. Jeli Smile? Smile! Dijana, on ne misli ni o čemu i ima slatke snove. Tako, oni spavaju i smeju se ceo dan. Slušajte, čini mi se da ti moraš biti kapiten tima, ti si odgovorni od Smile-a. Knopa, neću da čujem to opet. Smile, Smile, šta? Šta misliš o našoj veritbi? Jel se slažeš? Jeli? Aha, slažem se. Slaže se. Cool, Dijana. Sad Smile treba da ti da verenički prsten. Dijana, da li veritba znači muž i žena? Meri, pa skoro. Malo drugačije. Ukratko, devojke, neće biti treninga danas. Moram da izaberem vereničku haljinu. Neće biti treninga? Cool. Da, neće, ja čekamo vereničku haljinu. Idemo, Tomo, probudi Smile za 10 minuta, okej? Okay? Jesi zapamtio? Hej, Knopa, ti možeš ostati sa mnom. Hej, Smile, Max, budite se, hajde, hajde da treniramo, hajde. Devojke, ovo je tako neočekivano. Obavezno dođite, profesore Mike, imaću cool show za svoj rođendan. Biće navijačkih plesova. I bit će najboljih konobara sa leptirima koji će služiti najugusnije grickalice. Devojke, neočekivano. Hvala, naravno da ću da dođem. Profesore Majko, ovo je velika čast za mene i ako dođete nećete zažaliti. Imaću puno lepih devojaka na rođendanu. Zaista lepih. Možda nađete svoju srodnu dušu, radujemo vam se. Devojke, doći ću. Profesore Majko! Navijačice, zečice, izađite, molim vas, pričamo sa profesorom Majkom. Profesor Majko će doći na moj rođendan. Profesore Majko, veoma bitna stvar mi se dešava trenutno u životu. Dijana se verila. Sa Smile-om. Profesore Mike, zaista želimo da dođete. Da, vi ste moj omiljeni profesor, hoćete doći? Veritba? Da, profesore Mike, veritba, uskoro se udajem. Profesore Mike, shvatite ovo ozbiljno, ovo je samostalna odluka Dijana i Smile-a. Da, profesore Mike, ona i Smile su dobro razmislili. Da, pogotovo uspavani Smile. Dobro, kada je veritba? Profesore Mike, sutra, hoćete li doći? Profesore Mike, vaše prisustvo će biti veoma bitno, Dijani. Sutra? Ne, ljalja, zar nisi čula? Kakva veritba? Na putu ovom otkrili su tvoj rođendan i odlučili da te pređu. Profesor Mike neće nigde ići sutra. Dolazi na moj rođendan. Profesore Mike, veritba je bitnija od rođendana. Hoćete li doći? Profesore Mike, vaše prisustvo mi je jako bitno. Molim vas. I šta da radim? Slušaj, Dijana, profesor Mike ne ide ni na kakvu veredbu. Profesor Mike ide kod ljalje na rođendan i družit će se s nama. Slušajte, profesor Mike nije sam odlučio. Profesore Mike? Profesore Mike? Profesore Mike, mi smo vas prve pozvale.
Profesore Majke, ja ću vas čekati. Devojke, idemo da izaberemo haljinu. Hajde, idemo. Profesore Majke, računamo na vas. Devojke, veritba je bitna. Profesore Majak, da li ste im poverovali? Pa to je laž. One su upravo saznala za Ljaljin rođendan i žabe su ih zadavile. Devojke, ja sam šokirana. Tako rano, a već veritba. I iznenađena sam stvarno što je Smaju pristao. Sada je definitivno moj. Tijena, dostavljat će na putu. Haljina stiže. A ja imam pitanje. Zašto si uzela tri haljine? Da li ćeš ih menjati? Devojke, izabrat ću jednu od tri. I to najlepšu. Smajl ima da bude na sedmom nebu od sreće što sam mu ja devojka. Slušaj, Dijana, nećemo ti izgubiti posle veritbe. Nećeš prestati da treniraš, zar ne? Obično kada počne ozbiljna veza, prijateljstvo se završi, znaš, Dijana? Devojke moje drage, naravno da ne. Ovo je samo veritba. Ne udajem se, okej, jeste razumele. Ali udaću se za par godina. Samo par godina, da. Dijana, ovo je tako dirljivo. Meri, ne plači. Dima, ti si moj omiljeni, tako si mi nedostajao. Jelena, ti si meni nedostajala. Kostja, baš je dobro što mi se drugarica vratila. Katarina, ti si moja omiljena. Kako me ovi slatki parovi nerviraju. Ništa, i mi ćemo biti sa momcima uskoro. Davaćemo ih u školu i ljubit ćemo se pred svima ovde. I pustiti ih da budu ljubomorni. Tako oprezno, maknite se s puta. A kome on nosi odeću? Zelena, nije važno. Patriče, hoćemo li se mi venčati? Obavezno, Điđi. Kome nosite odeću već drugi put? Je li ima neki praznik u školi? Dijana se verila. Venčanica je teška. Vau, veritba. Jel se Dijana udaje za Smajla? U redu, Dima, nećete dirati više. U smislu veritbe, Dijanina je već. Devojke, je li to u redu? Pa neko se već verio, a mi nemamo ni momke. Osjećam se kao neka crna ovca ove škole. Odneli su još jedno haljeno, ovako će se sve zečice navijačice udati. Da, baš mi briga, ti si najbolja. Tako, sve devojke, čekam svoje tri haljene, probat ću ih izabrati najbolju sa vama. Dijana, zavidimo ti belom zavišću. Devojke, ne budite ljubomorne i vi ćete se veriti. Dijana, evo ti kurir ako da ti dam ovo. Hvala, kukavice. Pa, devojke, ocenjujemo. Hajde, Dijana. Mi ćemo ti zabrati najbolju haljinu, jedinstvenu. Devojke, kakva sam u ovoj haljini? Dijana, veoma lepo. I meni se dopada, ali imam još dve haljine. Morate izabrati najbolju. Hajde drugu. Devojke, mi ćemo jednom ovako. Nadamo se. Devojke, bolje da sačekamo. Devojke, kako vam se sviđa ova haljina? Lepa. I pogledajte ova leđa. Dijana, izgledaš jako skupo u ovoj haljini. Jako skupo. Nežno. I elegantno. Aj, meni se sviđa ova, devojke. Ostala je posljednja haljina. I moramo da napravimo izbor. Evo, devojke, posljednja haljina. Sada morate da izaberete od ove tri. Koju mislite da bi Smajl voleo najviše? Jeli, devojke? Dijana, drugu haljinu. Dijana, izgledaš jako elegantno u drugoj haljini. I jako skupo. A ovo je previše otvoreno za veritbu. Hvala, devojke, i meni se druga najviše dopada. Idemo kod Smajla. Biće šokiran kad vidi kakva je Dijana. Max, zašto spavaš, Max? Da, ne spavam. Ustani, hajde. Napokon, ustali ste. Momci, prespavali ste ceo trening. Mali, kako misliš prespavali? To je sve, treniramo. Max, ustani, idemo, treniramo, požuri, hajde. Smajl, da li znaš da imaš veritbu sutra? Mali, kakvu veritbu? O čemu si ti sanjao? Mali, kakvu veritbu? Pa, Max i ja smo zaspili, smo igrali komp celu noć. Ne pričaj ti kakve bajke. Smajl, pravu veritbu. Dina došla sa navijačicama i dao si i pristanak, prosto. Prestani, mali, jesu li navijačice došli i videle nas da spavamo na treningu? Kako misliš, pristao sam? Mali, da li se šališ? Ne, Smajl, ne šalim se. Dina već bira haljinu. To je sve, momci. Hajde, treniramo. O, Ena je mlada. Dijana, kako je prelepa. Dima, ne gledaj Dijanu, moja haljina će biti lepša. Vau, wow, kako privlači pažnju na sebe. Mm-hmm, ja imam haljinu negde. Oho, da li se ona to zaista verila? Patriče, Patriče, ja želim isto. Hoću da uradimo sve isto. Smajl, vidi svoju voljenu devojku Dijanu. Smajl, ćao, kako ti se dopada?
Šta? Vera ni već? Mali nije lagao. Smajl, ovo je iznenađenje za tebe. Dok si spavao, ja sam odabrala jednu od tri haljine. Ovu, pogledaj, tako je elegantna. Jel ti se dopada? Sviđa mi se, jako je lepa. Dijana, kakva veritba? O, moj Bože, vidi koliko je on nervozan. On je nervozan. Ništa, sada će sve biti. Smajl, veritba je skoro kao muž i žena i jako sam nervozna, znaš, ali i spremna. Sada mi moraš dati verenički prsten, hajde. Smajl, ovo je ogromno. Šta? Venčanje? Već? Tomo, ili ja sanjam? Ne, Smajl, budan si. Dijana, mislim da je prerano za ovo, razmislim. Dima, da, pusti je, ne brini o njoj. Ljudi, danas ispred svih vas želim da najavim da smo se Smajl i ja konačno verili. Tako mi je drago, a sutra će mi Smajl dati prsten. Što? Verili? Čestitamo, drugarice! Dijana, ovo je greška. Patriče, hajde da se verimo. Gigi, prerano je. Nastija, kad će naša veritba? Aj, za godinu dana. I devojke, molim vas, ne budite ljubomorne više na mene. Ja imam Smajla, skoro muža. Muža? Pa ljudi, čekam vaše čestitke. Danas sam sa Smajlom i to smo skoro vereni. To je tako cool. Ljudi, ako vam se svidao ovaj video, pritisnite like, pretplatite se na kanal, pritisnite zvonce i čekajte nove cool epizode. Ćao! Smajl!